Ovde uglavnom svako pronađe nešto za sebe. Polovna garderoba po pravilu najviše privlači žene, muškarce, tehnička roba, alat. Mesta sa nabacanim hrpama odeće izazov su za one upornije. U oba slučaja retko se ko sa šabačkog buvljaka vrati praznih ruku. Ponuda je raznovrsna. Sem telefona, šta još prodajete? Evo, ima CD, ova ima, ima svega pomalo. I ima garderobe, ima patika, ima cipela. Šta god poželite, ima. Kako su cene, jeste pove? Pa i ova šta smo, samo što nije džaba. Odakle je roba? Pa iz inostranstva većinu. Evo, prodam malo alati, ove gedore, šrafcigeri i to. Odakle stiže roba? Pa iz Kineza. Kineska roba, mora da se zaradi. Stare garderobe, imamo lustere, imamo cipela, imamo tašne, imamo držalice za motike, za budaci, to sve imamo. Imamo i burgije. Šabački buvljak od utorka do petka za neke je i mesto da se sretnu sa prijateljima. Uz čašicu pića, čašica razgovora. Jeste vi kupac ili prodavac? Kupac. Kupac sam. Ja uvek dolazim ovde na jelo, na piće, svaki drugi, treći dan. A nešto na pijaci, jel konkretno tražite da kupite? Pa kupujem prasice, prodajem prasice, prodajem ovce, jagance i tako to. Ili ima kupaca? Ima, ima, ima kupaca, samo treba cene malo bolje. Petkom je u Šapcu otvorena i stočna pijaca, tako da gužva i tezge počinju dosta ranije od samog ulaska na prostor buvljaka. S obzirom da je došlo proleće i lepo vreme, da li se malo pojačala poseta pijaca? Naravno, posle jake zime uvek se pojača poseta, sad pogotovo do Vaskrsa su najudarniji dani i za nedeljni vašar buvljak i za stočnu pijacu koja se organizuje petkom. Od aprila šabački buvljak biće otvoren i nedeljom, tako da će i oni koji zbog poslovnih obaveza nisu stizali radnim danima, sada moći u povoljnu kupovinu.